Dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi gospodine Čoban, vaše ekscelencije, potpredsednici vlade Republike Srbije, poštovani gradonačelniče, želeo bih pre svega da kažem da smo iz samog uvodnog izlaganja i najave današnjih panela mogli mnogo toga da naučimo i čujemo i naučimo od domaćina današnje konferencije gospodina Čobana i smatram da je veoma važno da imamo ovakve skupove u Beogradu i da oni ne služe bilo kome da se napravi događaj, već će nesumnjivo služiti i nama u izvršnim organima vlasti da naučimo mnogo od ljudi koji će danas na sve ove važne teme da govori. Pri tome mislim i na ambasadora u našoj zemlji, ali mislim i na ljude sa Kosova i Metohije, mislim i na najuglednije naše ekonomiste, dakle, mislim na ljude koji jesu erudite od Katića do Kekića, dakle, i sa najvećim zadovoljstvom pročitaću sve ono o čemu je ovde razgovarano. Mi posle velike recesije tamo od 29. do 33. čini se da ovo druga velika recesija sa kojom se suočavamo već sedmu godinu i ne vidi se lagani i brzi izlazak iz svetske krize. Ali ono što je za nas važno to je da uprkos problemima koje imamo sa cenom sirovina kojima raspolažemo, pre svega sa cenom bakra, čini mi se da smo uspeli većom disciplinom, većom odgovornošću i većom ozbiljnošću da postignemo prve rezultate koji znače najavu izlaska iz krize Republike Srbije. Evropi će, pretpostavljam, biti nešto teže, posebno izvozno orijentisanim privredama Evrope u narednoj godini, ali već od 2017. će i po tom pitanju biti svakako bolje. Rekao bih da i odluka američkih federalnih rezervi neće najbolje da utiče na naš javni dug, do sada nas nije pogodilo srećom, zato što je očekivan veći porast, tako da su tržišta što se nas tiče dobro reagovala, ali u svakom slučaju plašim se da će novi rast dolara u odnosu na evro ponovo povećati javni dug Srbije, tako da to gledamo kako da hedžujemo i kako da sebi stvorimo manje problema. Ono što je za nas važno kao malu zemlju i kao malu privredu, to je da prvo znamo da ne možemo da se izvučemo iz globalnih okvira, da smo suviše mali da bismo donosili odlučujuće odluke, već da treba da se snađemo i na najbolji način plivamo u struju koja nosi mnogo veće od nas u Srbiji. Ono što je naš posao, to je pre svega da onoliko koliko mi možemo u našem domenu prilagodimo se svetskim tokovima u privredi, da se prilagodimo upravo novim naučnim, tehnološkim i dostignućima i metodologijama, da menjamo sebe i da naučimo ono što sam uspeo da naučim od Šimona Pereza i pokušat ćemo to da provedemo u Srbiji i to se ne može provesti za godinu ili dve, možda ni za pet, možda ćemo tek za 10 ili 20 to uspeti, a to je da nam deca, osim što će 6 sati da uče, da 2 sata provedu na poslu i da nam odrasli, osim što će 6 sati da rade, da 2 sata provedu učeći. Dakle, da mi naučimo i da mi shvatimo da time što smo u 23. godini završili fakultet, da nismo završili sa znanjem, da znanja moramo stalno da unapređujemo, da moramo stalno da učimo i da time što imamo diplomu, time što smo stekli akademsko zvanje i do tog trenutka dovoljno akademsko znanje, da nismo završili sa učenjem, da nismo završili sa napredovanjem, mi za nas sebi moramo da radimo svakoga dana, svake nedelje, svakog meseca i svake godine. I čini mi se da će to da razbija mnoge tabue u našoj zemlji i da će, kao i obično, svi da budu protiv. I super vam je ovaj podnaslov u Ekonomistu u kojem govorite o kuknjavama, ženama i pobedama. Nekako na taj prvi se ja uvek osvrćem. Mi volimo da kukamo, ali od toga nema ni napretka, ni budućnosti. Zato ćemo morati da radimo i morat ćemo sebe da menjamo. Morat ćemo da menjamo i naš obrazovni sistem, zato radimo na tom dualnom obrazovanju, radimo na tome i sa Nemcima i sa Švajcarcima
i sa pojedinim skandinavskim zemljama i počećemo, imaćemo sve ozbiljnije rezultate, iako sam posebno zahvalan nemačkom GIC-u na rezultatima koje smo do sada po tom pitanju postigli u pojedinačnim projektima širom Srbije, dakle od Subotice do Užica. Verujem da ćemo u sledećoj godini uspešno nastaviti unapređenje našeg poslovnog ambijenta i dobro je da to Svetska banka ima matematičku formulu po kojoj nešto izračunavali, mi imamo i suštinsku formulu. Sem činjenice da će vas neko pomeriti na Doing Business listi, a mi očekujemo da u sledećoj godini sa 59. mesta uđemo u prvih 40 ili da se približimo bar prvih 40 u svetu. Takođe očekujemo da imamo značajno veći broj investicija, iako 2015. godina nije bila loša. Računamo da ćemo završiti na 1,6 milijardi ukupnih investicija u uslovima svetske krize, u uslovima kada nije prodat Telekom, kada niste imali velike transakcije, to za našu zemlju, za Zapadni Balkan svakako nije loše i svakako je da smo i po tom pitanju među najboljima u regionu. Sa druge strane, ono što smo uspeli, a što je veoma važno, uspeli smo da smanjimo fiskalni deficit na značajno niži nivo i vidjet ćete šta je bazični fiskalni deficit naš, a druga je stvar što ćemo mi da preuzimamo iz prošlosti obaveze koje su nam neki drugi ostavili u amanet i vojne penzionere i dug prema Rusima i mnoge druge dugove koje ćemo pokušati da ove godine namirujemo upravo zato što smo ostvarili neuporedivo bolje rezultate nego u prethodnim godinama. I ono što je veoma važno i što jeste uloga i vašeg časopisa i što jeste uloga i ovakvih skupova, to je da se o ekonomiji govori i češće, da se govori neuporedivo odgovornije, da se govori neuporedivo ozbiljnije nego što je to bio slučaj ranije. A ono što bih ja voleo, to je da u godinama pred nama se izbriše uloga države kao ključnog generatora ili da ne bude država za sve ni zaslužna i odgovorna, već da napravimo takav ambijent koji će da poboljša preduzetnički duh u našoj zemlji, koji će da poboljša i marljivost naših ljudi i koji će da znači da imamo više privatne inicijative, a ne uvek oslanjanja na državu. Tek kada to budemo uspeli, imaćemo zdravu privredu, imaćemo zdravu ekonomiju i imaćemo zdravu državu. To je naš plan, to je naša želja, znamo da to ne ide lako, jer gde god da pogledate, koga god da čujete, uvek će sve primedbe da budu samo prema državi istaknute, a malo ko će da kaže, ej, samo da nas država ostavi na miru i da ništa nemamo sa državom, mi sve možemo da napravimo. Kada to budemo uspeli da uradimo, onda ćemo da budemo veoma uspešni. Što se tiče sledeće godine, 2016. sledećih godina, one će biti bolje nego prethodne godine za našu zemlju, u to nema nikakve sumnje, dakle imat ćemo i nešto veću potrošnju sa nešto većim primanjima u javnom sektoru, ali očekujemo dalji rast primanja u privatnom sektoru, što je za nas od ključnog značaja, jer privatni sektor je taj koji izdržava kompletan javni sektor, a ne obrnuto. Mislim da ćemo imati više investicije, više potrošenog novca, takozvanih kapitalnih investicija koje finansira država, imat ćemo i više na kapitalne projekte potrošeno iz privatnih izvora, iz takozvanog privatnog javnog partnerstva i to je nešto što će generisati značajno veći rast nego prethodne godine, nego ove godine, 2015. Iako očekujem da završimo godinu sa 0,9 rastom, mislim da ćemo sledeće godine ići preko 2%. Ukoliko budemo imali malo uspeha i malo sreće u procesu privatizacije, za to vam je uvek i to potrebno, mislim da možemo da idemo i preko 2,5% sledeće godine, to bi značilo značajno preko 3% od 2017. godine, koliko nam je potrebno da bismo polako, ali sigurno se približavali najrazvijenijim zemljama Evropske unije. I onima koje nisu zemlje Evropske unije, koje su u Evropi i koje su neuporedivo razvijenije od nas, poput Švajcarske i Norveške. Dakle, nama je taj rast potreban, nama je potrebno držanje fiskalnog deficita na niskom nivou, nama je veoma potrebno ulaganje u infrastrukturne projekte, potrebno dalje poboljšanje poslovnog ambijenta i to su stvari koje će Srbija da ostvari sledeće godine. U tom smislu nam je veoma potrebno ono što se dogodilo u Briselu pre dva dana, to je otvaranje prvih poglavlja, zato što to pokazuje jasno trasiran put Republike Srbije i gde to Srbija ide u budućnosti, šta od koga i na koji način očekuje, ali to pokazuje da ćemo da imamo mnogo više teških zadataka, mnogo više ozbiljnih zadataka, mnogo više toga što ćemo mi morati da isporučimo i pokažemo da smo neuporedivo odgovorniji, rekao bih, nego što smo bili nekada. Na kraju, rekao bih samo da, i izvinjavam se što sam ovoliko govorio, da ćemo naravno imati
i bezbroj problema, ali ukoliko uspemo da rešimo tri ključna problema u narednom periodu koje ja vidim kao najveće izazove za nas, a to je pre svega 17 velikih preduzeća, ne samo zbog broja zaposlenih, već i zbog toga što kod nas u svim našim glavama i u mojoj glavi nema nikakve sumnje i dalje postoje te klice samoupravnog socijalizma, te mi svaki dan govorimo, zamislite nešto što je postojalo 50 ili 60 godina, više ne postoji, strašna stvar, a ne razmišljamo o tome da smo za taj novac mogli da otvorimo mnogo više i fabrika, mnogo više proizvodnih pogona, mnogo više firmi koje će neuporedivo veći profit da naprave. Dakle, bit će odnos i rešavanje problema tih 17 velikih državnih i društvenih kompanija. Drugo veliko pitanje za nas bit će nenaplativi krediti i kako sa bankama da rešimo takozvane NPL-ove. I treća stvar bit će reforma javne administracije, reforma javne uprave. Dakle, to su tri stvari koje ukoliko budemo manje ili više dobro rešili, nikakve bojazni za budućnost Srbije nemam u ekonomskom smislu. Naravno, postoje politički uslovi, nama je stabilnost važnija nego ikada i zato verujemo da ćemo i uz našu borbenost i našu želju da se sačuva po svaku cenu stabilnost i mir u regionu, u tome imati podršku od svih ostalih. Još jedan put vam čestitam na izvanredno organizovanom skupu. Sa najvećom pažnjom i najvećim zadovoljstvom ću da pročitam izlaganja svih učesnika, svih panela. Želim vam mnogo uspeha u radu i želim mnogo uspeha Srbiji. Ja mislim da Srbija ni sledeće, a Boga mi ni narednih 5 godina neće biti ni blizu začelja Evrope. Naprotiv, hvala vam najlepše.